Za prolećnu setvu po hektaru je potrebno utrošiti između 15 i 20 litara goriva, što iziskuje određene finansijske troškove. Imajući to u vidu, kompanija Knez Petrol nudi svim vlasnicima registrovanih poljoprivrednih gazdinstava popust od 11 dinara za litar evrodizela u znamensku karticu. Miloš Kovač iz Nove Pazove obrađuje 30 hektara zemlje i zadovoljan je što ova kompanija ima sluha da pomogne poljoprivrednicima u toku prolećne setve. Izvadio sam Knez Petrol karticu, lako i jednostavno. Sipao sam 200 litara goriva, uz Knez Petrol karticu imam dovoljan popust, zadovoljan sam. Preporučam svim poljoprivrednicima da izvade svoje kartice i da sipaju gorivo. Da bi poljoprivredni proizvođač dobio karticu, potrebno je da na bilo kojoj Knez Petrol benzinskoj stanici popuni jednostavan obrazac i priloži potvrdu o registrovanom poljoprivrednom gazdinstvu. U roku od 48 časova će kartica moći da se preuzme. Limit će se određivati na osnovu površine koju ovaj poljoprivredni proizvođač obrađuje. Znači, neće imati mogućnost da kupuje neograničeno i neće imati isto onaj ko obrađuje, recimo, 10 ili 50 ari ili neko ko obrađuje 100 hektara ili 1000 hektara. Oni će moći da sipaju ili u svoje poljoprivredne mašine, moći će, omogućili smo da sipaju u kante, naravno neće moći da sipaju u automobile sa tim karticama, jer bi to bilo na neki način ne bi bilo fair prema ovim drugim potrošačima. Akcija plaćanja evrodizela po povlašćenoj ceni trajaće i tokom meseca maja, obzirom da su vremenski uslovi ove godine pomerili početak prolećne setve.